Sećam se da je pre jednu godinu, ili ima godinu dana, izašao neki tekst u nekim tabloidnim dnevnim novinama kako sam ja u vezi sa Acom Pejovićem. O, da. Ekskluzivno priče koje Srbija još nije čula. Tu ćemo da završimo svoju priču. Nije važno šta je rekao, nego ko je rekao. Počeo da se bavi muzikom zbog devojčica, a oženio se vrlo rano posle nedelju dana poznanstva. Što da vam kažem? Su Zlaje, sam upoznao Braju, zašto ono posao upoznao? Zlaja, Braja, Gaja, Raja, Paja, da. Stvarno si tu ko goste u kafanu? Gost emisije Aco Pejović. Pa ne sjećam se, već bilo je... A ne sjećaš se, to zastareva. Ta krivična dela zastarevaju. 10 godina je prošlo, a još... Brate! Sve moje tetovaže... Nedelja, 31. mart, u 18:15. To mene znači u životu. Skini se. Gde si mi sreću sklonila, jer godinama nije tu, a tugu mi poklonila, zauvek venčala za nju. Dobroveče, Srbijo.